Stvarno je kišovit i tmuran dan na imanju. To ga uopšte ne ometa da bude prekrasan. Ja sam svaki dan na kolenima zbog zahvalnosti. To vam je ono kada ste na kolenima kao u molitvi zahvalni za svaki trenutak. Sada silazim do potoka. Došla sam po hranu za današnji dan. U pitanju je Vegan Wild Flowers Food. Šta jedemo danas, pogledat ćete u narednom videu. Jedina vaša moć je znanje. To je nešto što se ne uči u školama. Mi u našim školama učimo integrale, a niko vas ne nauči da prepoznate hranu u prirodi. To je zato što niko ne želi da budete nezavisni. Osnov nezavisnosti jeste znanje. Znanje o onome što se nalazi u vašoj okolini. Jako je bitno da napokon počnete da učite šta od prirode može da vas nahrani, šta u prirodi može da vas izleči. Priroda je naša majka. Ona trenutno budi sve ono što je nama potrebno da preživimo i ono što je potrebno da prežive naše biljke. Trenutno se budi hrana za nas. Ja želim da vas naučim čime možete da se nahranite. Na taj način se oslobodite svakog straha. Na taj način počnite da kreirate vlastiti put ka nezavisnosti. Jedan od sastojaka mog obroka danas bit će cvetovi plućnjaka. Čitava biljka je jestiva i lekovita. Listići imaju blago pikantan ukus, dok cvetovi su blagog ukusa, tačno se osjeti taj cvetni nektar unutra. Probajte. Od poznatih biljaka svima jeste sremuš. Sremuš se budi u ovoj fazi vegetacije i tu je da vam obezbedi imunitet do kraja sezone. Sremuš ima otrovne zamene, ali ja iskreno ne razumem kako je moguće zameniti biljku koja ima tako karakterističan miris. Ovo ovde je more sremuša pored jednog divnog potoka. Kopriva je svima dobro poznata. Ona će biti deo današnjeg obroka. Beru se mladi vrhovi i to možete da radite bez rukavice. Dakle, ovako pokidate vrh i pripremite obrok. I ono što želim da naglasim je da je napokon važno da se isključi taj antropocentrizam čoveka i ta njegova sebičnost. Uzimajte samo onoliko koliko vam je potrebno. Nemojte da pravite zalihe. Priroda je zalihe već napravila za sve nas. Kao što vidite, moja se korpa lagano puni. Ja ne uzimam više nego što mi je potrebno za obrok. I poneću ubrać malo sremuša sa svoje prijatelje. Još uvijek sam u lošoj kondiciji, zadihana sam, to me ljuti. I zato svaki dan hodam uzbrdo i nizbrdo kako bi se ta kondicija vratila. Kondicija je neophodna za rad na imanju. Ovo je jaglić, jagorčevina, svima poznata kao jestiva. Jestivi su i cvetovi i listovi. U pitanju je vrsta koju neki zovu cvet Olimpa. Ja zaista mislim da je Olimp tamo gdje ga zamislimo. Konkretno, ja sam ga zamislila ovdje, pored jednog potoka i svaki dan vodim ozbiljne rasprave sa Afroditom. Dakle, ovdje ćete uzeti cvetove i listove i od toga ću ja da napravim danas salatu. Kao što sam rekla, od prirode uzmite samo ono što vam je potrebno, jer morate da znate da 3 puta više biljaka nestaje na planeti nego životinja. Svaki dan nestaje jako mnogo vrsta. Ovo je mrtva kopriva, još jedna vrsta jestive biljke. Ja ću nju danas pomešati sa koprivom koju sam već ubrala. Žilava je da bi se jela sirova, mora se termički obraditi. Neverovatno su ukusni cvetovi koji u sebi zaista imaju onu slastu nektara. Njih ću odvojeno da stavim preko pečenih jabuka.
vlasac, evo tražim ga već pola sata. Došla sam na polje vlasaca. Nikad nisam ni pokušala da ga prebacim u baštu, zato što mislim da su ovo divlje biljke koje vole divljinu. Nekako mi želimo sve da posjedujemo, pa i vlasac, a on se ne da. Vlasac, savršena biljka, jako zdrava, koja će obogatiti obrok svojim ukusom i trebalo bi da se konzumira svaki dan. Kakvu dobrobit ima za vaše zdravlje, prevencija tumora, kardiovaskularnih bolesti. Sada ovaj vlasac ide u moju kuhinju i zahvalna sam prirodi što mi je ovo danas poklonila. Ljubičice, ljubičaste, bele, plave, sve ljubičice su jeste ljubičite, fantastičan su deo obroka. Ja znam da mnogi od vas ne žele da ih probaju, zato što su im jako lepe, ali vi morate da znate da je priroda sve ovo vama darovala da bi to bio vaš lek, a ljubičica to svakako jeste. Mala količina ljubičica koja će dati onu fantastičnu mirisnu notu ukusima. Uspela sam da pronađem i nekoliko cvetova maslačka. Njihovo vreme tek dolazim. Pored maslačka ubraću i tratinčice. Kao što vidite, sve su nam biljke pokisle i sve biljke su zatvorile svoje cvetove, što nas ne sprečava da unesemo malo zdravlja u svoj organizam. Dakle, nekoliko maslačka i nekoliko tratinčica će obogatiti moj obrok danas. Ono što me posebno raduje danas jesu pupoljci maslačka koji ću blago obariti, ukiseliti kao svaku salatu sa malo limuna, malo ulja, maslinovog i to će biti savršen dodatak obroku. Ovo je moja današnja korpa hrane. Iz prirode uzimamo samo onoliko koliko nam je potrebno. Uvek razmišljajte o tome da je potrebno hranu ostaviti i ostalim bićima oko nas, oprašivačima, životinjama i ljudima. Dakle, sada počinje spremanje obroka. Ova vrsta ishrane koja zovem vegan wildflowers food podrazumeva mešavinu jako mnogo namirnica na tanjiru. Dakle, da biste obezbedili dovoljnu količinu hranjivih sastojaka sebi za dan, potrebno je da radite nekoliko kombinacija. Tako da će moj tanjir biti pun različitih divljih biljaka i onih biljaka koje će mi obezbediti dovoljnu količinu i proteina, ugljenih hidrata i vitamina za dan. Dakle, ovo je tikva koju ću dinstati na vodi i na malo ulja i dodat ću na kraju vlasac i sremuš. A ovo je stara sorta jabuke koja se različito zove u zavisnosti od kraja. Ovdje se zove čupa, negdje se zove kožara. Zaista stara sorta koju obožavam i zrela je upravo kada ovako izgleda. Ona će biti narezana na listiće i napravit ću od nje čips koji ću samo propržiti u voku na ulju od semenki grožđa. Ovo će biti jedan fantastičan obrok obogaćen divljim cvećem. Još jedan sastojak današnjeg obroka jesu knedle od integralnog pšeničnog brašna sa vodenice. Ja ove knedle pripremam vrlo jednostavno. Brašno, malo soli, mlaka voda. To mora da se homogenizuje mešanjem i nakon toga se knedle izvlače i kuvaju u vreloj vodi. To je neka zamena za one vrste uštipaka ili neke pečene, pržene testenine koju gurmani vole da jedu. Ja to izbegavam. Tražim onako neku zdraviju varijantu obroka i ovog puta ješćemo knedle
od integralnog pšeničnog brašna koje su prilivene sosom od sremuša i koprive. Kao što vidite, moj vegan Wow and Flowers food je spreman. Šta sve imamo ovdje na tanjiru? Ovo su knedle od integralnog pšeničnog brašna sa vodenice koje su samo ubačene u barenu koprivu, 2 vrste kopriva. Preko nje je vlasac i, kao što vidite, vrlo ukusni cvetovi plućnjaka. Salata od različitih vrsta cvijeća, dominira sremuš. Ovo na tanjiru je pasta, odnosno pire od pasulja. Preko njega se nalazi jedinstani maslačak zajedno sa pupoljcima maslačka, vrlo pikantna kombinacija. Pored je jedinstvena tikva u voku na ulju od semenki grožđa. Preko nje se nalaze cvetne biljke, odnosno ljubičice vlasac. Također preko nje se nalazi i seckani list sremuša. Ovo su pečene jabuke, preko kojih se nalaze jedinstvene drške sremuša. Preko njih se nalaze cvetovi mrtve koprive i plućnjaka. Dakle, za ovaj obrok mi je trebalo vrlo malo vremena. Pritom, ja sam imala fantastičnu šetnju, dobila sam prizore, radila na vlastitoj kondiciji i sada imam jedan fantastično zdrav obrok. Od ostataka brašna napravila sam pogačice. To je to. Priroda može da vas nahrani.